A kako zaštititi građane koji se odlučuju za bojkot? Svi znamo kako izgleda izborni proces, ali mislim da je na lokalu to drugačije nego po većim gradovima. Dakle, ako vi ne izađete na izbore, opštinska izborna komisija ili gradska izborna komisija, dakle, svi će znati da niste izašli. Ako izađete na izbore, niko neće znati za koga ste glasali. Ovo je već drugačija situacija i sebe stavljate u jednu drugačiju nezavidnu poziciju. Pa, nažalost, kod nas je situacija u manjim mestima posebno problematična kada je reč o izborima, jer u manjim mestima se svi međusobno poznaju. Svaka opština kod nas, manja neka zajednica, ima nekog svog lokalnog šerifa i strah je veliki. Ljudima posao zavisi, posao u javnim preduzećima, vi u dobrom broju opština, jedino mesto gde se ljudi zapošljavaju su dom zdravlja, škola, opština i ako je preživala neka industrija ili privreda od ranije, ali u najvećem broju slučajeva fabrike su pozatvarane i ljudi nešto malo možda u privatnom sektoru, nekim manjim porodičnim radnicama ako rade, većini posao zavisi od toga koliko će biti poslušni prema aktualnoj vlasti. Lokalni šerifi su zaduženi da šire strah, da ucenjuju ljude. Čak i onaj ko od poslom ne zavisi, recimo neki penzioner, on više ne zavisi. Uvek ima u porodici nekog ko radi u nekom javnom ili preduzeću ili u državnoj službi. Pa čak su i privatnici. I privatnici su ucenjivani. Privatnici su ucenjivani tako što im se preti, odmah im se nacrta neka inspekcija, pa im dođe i tako dalje. Ja ne znam, na dan izbora imamo strašnu situaciju da ti aktivisti vladajuće partije sa tim spiskovima idu i zovu vas telefonom dva puta, tri puta, četiri puta, jeste glasali. Sad vi njima čak i pričaju mi ljudi, čak i im kažem bolesna sam, ne mogu, imam malu bebu, ne mogu. Doći ćemo, mi kolimo po vas, mi ćemo da vas odvezemo samo da izađete da glasate, mislim, i onda mi dođu ovi iz Evropske unije i taj McAllister Nemac i kažu Srbija ide u dobrom pravcu.